Želim jednu toplu dobrodošlicu na prvom regionalnom sajmu venčanja u Požarevcu. I wear my heart up on my sleeve like a big deal. Anabela Venčanice postoje punih 25 godina i zaista ima jedan širok asortiman ponude. Između ostalog imamo 1500 venčanica. Doneli smo jednu trećinu svega toga i verujte da ćemo dati sve od sebe da zaista uživate u isprobavanju te najvažnije haljine u životu jedne devojke. Od izvora dva putića vodena. Ovde su svi ludi pomalo. Proba, proba. Ispred Atrium Fashiona i mog tima ja vam predstavljam nov proizvod koji vam nudimo. To je paket aranžman gde možete završiti veći deo ove organizacije vašeg slavlja kod nas. Znamo foru. So close to you right now, it's a force field. Hoćete ja da, hoćete vi, hoćete? Evo Darka ćemo da pozovemo da Darko počne. Znači, dobro veče, dobar dan i sutra dan, dobro jutro, pa opet dobro veče, dobar dan, dragi mladenci. There's no stopping us right now, I feel so close to you right now. Voli mi je kopre. Zbog čega biste se odlučili za nas? Znate kako, od nas ćete dobiti jedan topa osmeh, dobit ćete jedan iskreni savjet i zaista ćete uživati u isprobavanju pregršt različitih modela venčanica. Nadamo se da ćete upravo kod nas naći baš onu pravu. Mi vas pozivamo da dođete sutra i da osetite to... Ne, vrati ga, vrati ga. Dragi mladenci, u hali sportova na sajmu venčanja. Imamo ljude iz Kragujevca, Niša, Leskovca, Požarevca, iz cijele Srbije. Ali, priznaj da smo sa cenama najbolji. Ubedljivo. Znam šta ti kažeš? Izuzet. Meni je cena sata najjeftinija. Za fotografiju, video zapis za video, aj čao! Ja ću da vas pozovem zato što smo mi jako dobra ekipa, mnogo smo pozitivni i stvarno treba da dođete i da osetite tu energiju. Što se vas tiče, bitno je samo da kažete da.